Rusija, Kurska oblast, 2020. godine. U toku je berba kukuruza. Veoma je važno da se svaki minut poslednjih dana žetve dobro iskoristi. Sada ćemo da vidimo kakav je na delu kombajn koji je opremljen ruskim sistemom za vožnju bez posade. Lokalno gazdinstvo nikada nije koristilo ovakav kombajn. Prva berba ovog omogućila nam je da proverimo kako funkcioniše ova mehanizacija. Ruski sistem Cognitive Agropilot može da bude instaliran na bilo koji savremeni kombajn berač. Sistem preuzima upravljanje kombajnom i daje bolji tok žetvi, a sama mašina ima veću produktivnost rada za 25%. Važno je da sistem funkcioniše bez GPS-a, da ne zahteva bilo kakvu dodatnu infrastrukturu i da relativno brzo može biti instaliran na kombajn. Kako sistem funkcioniše, kazat će nam šef projekta. Да, расскажи, как это работает и где что установлено. Na gornjem delu nosača bočnog ogledala instalirana je obična RGB kamera koja je ujedno i osnovni senzor našeg sistema. Mi se suštinski razlikujemo od sličnih sistema koji se navode pomoću GPS-a, jer se oslanjamo na kompjutersku sliku preko koje prepoznajemo prostor koji je ispred nas. Zato nam korekcije nisu potrebne, jer vidimo ivicu koja je pred nama, redove u kukuruzištu i prostor između njih. To je osnova putem koje određujemo pravac prilaska. Osnovni računarski blok nalazi se ispod kabine. To je mozak celokupnog sistema, a njegovo srce je blok za upravljanje hidraulikom, tačka koja je odgovorna za okretanje točkova. Okretanje točkova na kombajnu vrši se pomoću hidraulike, a upravo taj blok upravlja protokom tečnosti u hidrocilindrima za okretanje točkova. Поворот колес гидравлически реализован, и этот блок, он как раз управляет потоком жидкости в гидроцилиндрах поворота колес. То есть, вот сам блок управления гидравлики, контроллер, а вот гидроблок. Так, ну и что из интересного сзади? Где-то тут датчик два поворота колеса на каком-то из колес. Sada ćemo da pogledamo šta je instalirano pozadi. Ovde se nalazi senzor ugla skretanja točka na osnovu koga znamo gde se trenutno nalazi kombajn u odnosu na ivicu ili red kukuruzišta. Na osnovu podataka koje dobijemo sa ovog senzora možemo precizno da izračunamo kretanje kombajna u prostoru. U kabini imamo displej pomoću koga rukovalac upravlja sistemom. On može samo jednim pritiskom na dugme da uključi ili isključi sistem, može da posmatra sliku koju emituje kamera i spozna kako sistem vidi prostor ispred sebe. To je u principu sve. Rukovalac aktivira sistem pritiskom na dugme, dalje sistem radi u automatskom režimu, a kad dođe do kraja reda, automatski se isključuje. Za rad nam ne treba bazna stanica. Osnovni problem tokom vožnje u kojoj se primenjuje GPS sistem jeste održavanje pravca koji mora da bude precizan i to u nekoliko centimetara. Preciznost onoga što vidi kompjuter pomoću svog oka ne akumulira greške, a mi u svakom trenutku možemo tačno da odredimo položaj kombajna. Spremni smo da krenemo na posao. Trenutno je isključen automatski pilot, a vozač sam upravlja mašinom. Obratite pažnju koliko mora da se trudi da održi pravac. Zato ne čudi što se pred kraj smene čovek umori, a eventualne greške dovode do gubitaka kako ličnih, tako i ukupnih na gazdinstvu. Došlo je vreme da vidimo kako funkcioniše naš kombajn. Vozač izvodi mašinu na polje i pritiskom na dugme aktivira sistem i otpušta volan. Od tog trenutka kombajnom upravlja robot. Dok se vozimo, prisjećam se priče koju sam ovde čuo. Naime, na susednom gazdinstvu vozači su organizovali takmičenje žetelaca. Jedan kombajn imao je sistem za automatsku vožnju, a drugi nije. Pobedio je kombajn sa automatskim komandama.
Njegov vozač nije gubio vreme na ručak u polju jer je jeo tokom vožnje u kabini, zahvaljujući činjenici da su mu ruke bile slobodne. Stiče se utisak da kombajn ide ravno i da mu nikakav automatski vozač nije potreban. Međutim, treba samo da se prisetimo koliko je vozač morao da se pomuči tokom vožnje kombajna na toj istoj njivi, dok sistem nije bio uključen. Automatski vozač se isključi čim prepozna da je blizu kraja reda. Sve je prošlo u najboljem redu, a robokombajn odlazi na još jedan krug. Vidimo da i ovaj krug dobro prolazi i da automatika funkcioniše kao podmazana. Zatim je usledilo još nekoliko krugova. Prvobitna vozačeva sumnja u ovaj sistem prerasla je u živo interesovanje, a potom i u pravu simpatiju. Čovek je shvatio da mu sistem nije konkurent, već pouzdan pomoćnik. Već sada u Rusiji sistem Cognitive Agropilot koristi na stotine kombajna, a uskoro treba da ih bude na hiljade i desetine hiljada. Nema sumnje da je ovo što vidimo na kukuruznom polju pravo rusko tehnološko čudo, ali za nekoliko godina i ono će biti nešto sasvim obično.